Pa gledajte, ovo više nije ona trava. Ovo je sad nešto drugo. Neka druga boja, eno tamo i s one strane. Sve manje zelenila. Nema one trave kao što je tamo. To je neki korov baš. A tu kao ima malo zelenila, ostalo malo. Evo, čak odavde se vidi. Pogledajte ovaj kej. A pogledajte ovaj ovde. Naš. Beg bašta, Jataganci. Hajde, kosite to, ljudi. Nisam hteo da govorim, prošle godine sam ovde viđao zmije. Jeste, tu su šetale ovako. Kroz korov, tu, moguće da su one vodane, ali zmijurin. I ovo me stalno muči. A pogledajte ovo. E, i ovo ću da pitam. Ova zemlja je doterana još zimus. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet vozila su ovdje doterala ovo, odnosno zemlja s devet tura. Zašto je to nesto? A ove svetiljke su postavili koliko da osvetla ove ekološka zgrada. Valjda će sad kad nikne shopping mall i tu. A ovo će biti simbol prošlosti.